Ovo su prvi rezultati posle, da kažemo, skoro dva meseca rada. Konkretno imamo izveštaj sa teritorije grada gde je oko 140 stambenih zajednica, oko 105 je u ovom trenutku registrovalo svoje upravnike, 15-ak je u fazi registracije, dok će se za ostale koje nisu mogli da se dogovore da li će biti upravnik zgrade iz spiska stanara ili će to biti neko ko je licenciran, ko ima pravo da bude upravnik zgrade, to će se posle nekim naknadnim kontrolama, već kraj meseca su najavljene prve kontrole i nalagaće se dalje mere za otklanjenje tih nepravilnosti, odnosno prinudna uprava će se uvoditi u stambenim zajednicama koje nisu registrovale. Teritorija opštine Dimitrovgrad od 45 stambenih zajednica ima 34 registrovanih. Ostale su jednu postupku registracije, jedni će takođe najverovatnije imati prinudnu upravu. Oni imaju samo jednog licenciranog upravnika, dok Babušnica i Bela Palanka nemaju licencirane upravnike i kod njih su manji broj stambenih zajednica i u postupku su registracije. Zato i stalno poziv u Privrednoj komori da se ide na edukaciju. Moguće je da se prijavi, postoje uslovi na sajtu za edukaciju prinudnih upravnika na sajtu Privredne komore gde mogu da se zainteresovana lica prijave, da završe tu obuku i da dobiju zvanje licenciranog upravnika. Mislim da je to preporuka za svaku lokalnu samoupravu da ima bar nekog za one stambene zajednice gde je nemoguće dogovorom postići i napraviti dogovor da postoji upravnik, onda će naravno tu biti neko iz prinudne uprave. Ali ako ga ima, naravno. Da, ja pretpostavljam da je ovo poslednji poziv za sve one koji nisu registrovali svoju stambenu zajednicu s obzirom da su kazne velike. Naravno, znači kreće se kraj meseca u kontrolu, komunalna inspekcija će krenuti u kontrolu i inspektori će na terenu vidjeti kakvo je stanje, za sve ostalo će se naložiti i dalje mere kako će se regulisati i naravno tu su velike novčane kazne, tako da mislim da je pravo vreme da se sve ono što treba da se zakonom, što je zakonom predviđeno da bude regulisano i reguliše.